Dobar dan, braćo i sestre, pomaže Bog. Ja sam profesor Ančić Miroslav ispred koalicije Ujedinimo Pirot. Sa mnom su student Dimitrije Ćirić i učenik gimnazije Stefan Petrović. Ono što je naš zadatak ovoga puta, da kažemo nešto o prosveti, o studiranju, o učenju po našim školama. Malo pre sam spomenuo jednu lep naš srpski pozdrav, pomaže Bog. Nažalost, od toga su nas odučili komunisti, sada nas pokušavaju od toga oteti i ovi globalisti. To je nešto što nije samo pozdrav srpski, to je naša tradicija. Deca su se po tome i učila, jedan od glavnih segmenata, mogu slobodno da kažem, je i naša prosveta. Ta naša tradicija po kojoj smo decu učili godinama pa i vekovima je, nažalost, sklonjena u stranu, zato imamo ovo što imamo danas u prosveti. Naš zadatak je da opet prosvetu vratimo na staru slavu, da tako kažem, da prosvetne radnike namestimo na pravo mesto gde im je i zasluga i mesto, kao ranije što je bio poštovan učitelj. To je suština stvari u prosveti. Znamo dokle smo došli, vidimo od zadnja dešavanja u prosveti, imamo i miliciju po školama, to nije zadatak policije. Zadatak prosvetnih radnika je da uče i prosvećuju decu, a milicija treba nešto drugo da radi. Tako da problem je u sistemu obrazovanja, a ne u marginalnim nekim zakonima i stvarima koje nisu bitne. Mnogo stvarima koje treba da se poprave u prosveti. Bitno je da se ponovo učitelj, nastavnik, profesor vrate na pravo mesto, da budu vaspitači dece svojim vaspitanicima, a ne obrnuto. Mnogo stvari ima koje treba da se poprave. Naš zadatak je da to opet vratimo. Što se tiče lokala, lokalna samouprava ima malo ingerencija u prosveti. Ja bih napomenuo da, pošto su nam sve manje đaka po školama, imamo problem sa vrtićima, da decu ne možemo da upišemo i nema dovoljno kapaciteta za boravak dece u vrtićima. Tu bi mogli da u školskim zgradama i učionicama taj prostor obezbedimo za decu u vrtiću. Imali smo i naš poligon Pirot je bio jedan među najboljim gradovima što se tiče obrazovanja saobraćaja. To smo ukinuli, to bi trebali da vratimo. Škola Sveti Sava je imala taj saobraćajni poligon. Lokalna samouprava bi mogla da izdvoji novac za 2-3 radna mesta. Time smo se i ponosili. Nažalost je i to ukinuto. Tako da mogli bi, što se tiče na lokalu, da unapredimo prosvetu i ima to stvari koje mogu da se urade.